Doktor Žarko Radović iz Spinalis ordinacije, to je ovaj... Dobro večer svima. Da, evo ovako, doktor Žarko je vezao na struju Ša, Stepana i Brendona. Tamo da isključili struju pa da dođem. Brendon je vratio se plaster ipak. Da, bolje ovako da stoje. Okej, dobro. Kao lutka se tako uredi. Hvala. Uredi. Da mu ne upadne u rupe. Evo ovako, uzmite, molim vas, Žarko će da... Šta ćeš da uradiš? Ja ću njima, oni će pokušati da popiju čašu sa vodom, a uz pomoć elektronevne stimulacije pokušat ćemo da izazovemo nevoljne pokrete njihovih ruku. A šta možemo da radimo sa tim ovaj... Šta ćete da vidite, znači samo bez panika. Ne uključuj struju, uzmite šolju, svako. Neka nam je Bogu pomoći. Čekaj, na moj znak da vidimo ko može da popije, a da se ne ispoliva baš ozbiljno. Dakle, doktore... Isto, sva trojica će u isto vreme pokušati da popiju. Tako je. Idemo na... A šta ako se prospe voda na struju? 3, 4, sad. Molite se za nas ako prospemo na struju. Daj, doktore, u drugu! Jel malo se? Vidi, nema šanse, nema šanse, gledaj. Daj, ne znam. Vidi čovjek šta radi, vidi ga. Ja kako je, auha. Da bi ovo za neke druge stvari bilo mi tope. Njemu je bacio treću. Da, znači, u razeru, ali prska mi je. A tako radi fontana. Pa fontana mu razeru. Jeste uspeli? Ajde, dosta, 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 dosta. Neke mi ruku, recite mi. Vidio, vidio, u razredu. Kao repujem, prejako, prejako. Jel vas sluša ruke? Au, orci me, zajedno. Nije to ni loša. Ko je najviše popio? Mislim da je Stepan se dobro popio. Ti si ispalio sve. Gledaj, ja kad prskam, prskam, kažem ti. Znači, stvarno... Čekaj, jel neprijatno bilo? Jeste, jeste. Evo i dalje, vidim. Samo drma. Ne boli, ne boli, samo je malo neprijatna senzacija. Da, da. Nevoljna kontrakcija. Možeš da me ugasiš, da, stvarno. Ugasi ih, dobro. Prezaj se. E, ljudi, ovo je, ja isto, majka. Hvala, hvala. A, ovo, momci. Ko nije probao? Dobro to priča. Ne, ne, izvršao sam zglob sada, sad okej sve. Doktore, jel možda im pozajmo što? Kao mogu se razvedem. Kao sad mogu da se razvedem, kao, znaš. Sada sledeći put imat ćemo nešto novo, nešto bolje. Hvala, je, aplauz, doktor Žarko, Spinalis.